Knjiga Postanja, 48. glava. Jakov blagosilja Josifove sinove, Jefrema i Manasiju. Kasnije rekoše Josifu: otac ti je bolestan. Na to Josif povede sa sobom dva sina svoja, Manasiju i Jefrema. Javiše Jakovu i rekoše: evo, dolazi ti sin tvoj Josif. Izrael skupi snagu i uspravi se u postelji. Jakov reče Josifu: Bog svemogući javi mi se u Luzu, u zemlji Hananskoj, i blagoslovi me. Reče mi: učinit ću te plodnim i brojnim. Učinit ću da budeš mnoštvo naroda i daću ovu zemlju u posjed zauvek potomstvu tvome posle tebe. Sada dva sina tvoja, što ti se rodiše u zemlji Egipatskoj, pre nego što dođoh tebi u Egipat, neka budu moji. Jefrem i Manasija neka budu moji, kao Ruvim i Simeun. Deca rođena posle njih neka budu tvoja i neka se zovu po imenu braće svoje u nasledstvu svome. Kada sam se vraćao iz Padama, umre mi Rahilja na putu u zemlji Hananskoj na domaku Efrate i sahranih je na putu za Efratu, današnji Vitlejem. Kad je Izrael video Josifove sinove, upita: ko su ovi? Josif odgovori svome ocu: to su moji sinovi, koje mi Bog dade ovde. On reče: dovedi mi da ih blagoslovim. Izrael ubehu oči pomućene od starosti, tako da nije video. Kad mu ih privede, poljubi ih i zagrli. Tada reče Izrael Josifu: nisam mislio da ću videti tvoje lice, a gle, Bog mi dade da vidim i porod tvoj. Josif ih odmače od kolena njegovih i pokloni se ničice. Zatim ih uze obojicu, Jefrema desnom rukom naspram Izraeljeve leve, a Manasiju levom rukom naspram Izraeljeve desne, i primače ih k njemu. Međutim, Izrael ispruži desnicu i stavi je na glavu Jefremu, koji je bio mlađi, a levu ruku na glavu Manasiji, iako je bio prvenac, ukrstivši ruke. Tada blagoslovi Josifa govoreći: neka Bog, po čijim su putevima išli oci moji Avraam i Isak, Bog koji me je vodio otkad postah pa do danas, anđeo koji me je izbavljao od svakog zla, neka ovu decu blagoslovi. Neka se ime moje i mojih otaca Avraama i Isaka kroz njih spominje. Neka se namnože i rašire po zemlji. Kad Josif vide da je njegov otac položio desnicu na glavu Jefremu, ne bi mu pravo, pa uhvati za ruku oca svoga da je premesti s glave Jefremove na glavu Manasijinu. Josif reče ocu svome: oče moj, nemoj tako. Ovo je prvenac, stavi njemu desnicu na glavu. Međutim, otac njegov nehtede i reče: znam ja, sine moj, znam, od njega će postati narod i to veliki, samo mlađi brat njegov bit će veći od njega i njegovo potomstvo će biti mnoštvo naroda. Tog dana ih blagoslovi i reče: kroz vas će se Izraelci blagosiljati i govoriti: neka ti Bog da kao Jefremu i Manasiji. Tako postavi Jefrema ispred Manasije. Izrael reče Josifu: evo, uskoro ću umreti, ali Bog će biti s vama i vratit će vas u zemlju otaca vaših. Tebi dajem jedan deo više nego braći tvojoj, koji uzeh mačem svojim i lukom svojim iz ruku Amorejskih.